Idemo ljudi na 15. zadatak. Ajmo vidimo da počitamo. Znači kaže broj realnih rešenja jednačine. Ok, znači imamo 3 na x plus 4 na x i to je jednako sve 5 na x i treba odrediti broj rešenja ove jednačine. Znači x je skupa realnih brojeva i sad vi znači, treba da odredite koliko ih ima. E sad, ok, znači x je realan broj. Ovdje imamo 3 na x, 4 na x, ovdje imamo 5 na x i sada kako ovo da uradite? E sad, ovdje postoji jedna forica. Sad, kako da to predosetite? Pa ništa, za početak vidite, znači, ovako na prijemnom i prosto malo se uvežbate, pa sledeći put kad radite ovako neki zadatak, imaćete tu ideju na umu. Znači, prosto kad imate u matematici, prosto kad se pripremate tako za prijemni, za neki kontrolni test, za ispit, znači, prosto imate onako dosta nekih forica koje onako je zgodno da znate i onda kad se to pojavi, vi to znate, okej? Okay. E sad, u tom trenutku treba da razumete i generalno on posle možete i sami da smišljate neke forice, načine kako dolazite do rešenja, ali dobro je da imate dobar set, znači dobar skup nekih stvarčica, trikova koje znate već i onda kad se to pojavi vi znate tačno šta da uradite. E, ali ako prosto se desi ono nova situacija, znači prosto da da treba da nešto rešavate, znači prosto nešto gde niste videli, pa ništa onda, znači onda razmišljate ono, probate tu da gurate dalje. Ali generalno se svodi na to, znači da puno ideja pokradete. Pokradete od drugih matematičara, jel? Znači vi sad gledate ovo i sad vi kažete, ok, sledeći put kada budem ovo videla, ja ću prosto da znam kako da se suočim sa ovako nečim. Znači prosto imate problem i sada vi znači već utrenirate prosto mozak da vam reaguje, znači kako vidite ovo, znači onda ono pali se lampica, znate ovo kako se zove, znači kada vidite ovaj problem. Znači, vidite neki sličan, samo su drugačiji brojevi. E, vidjet ćemo šta je važno, mislim šta je onako zgodno da bude ispunjeno, da bi to bilo tačno, znači onda kao samo lumos. I onda pali vam se lampica, tako glava ovako svetli, ovako jedna, jel, velika sjelica. I vi kažete, aha, to je, znači, tu treba da radim to, jel? E, dobro. I sad... sad, kako da rešite? Prva stvar koja je zgodna, jeste u ovakvim zadacima, jeste kad rešavate jednačinu. Ako uočite neko rešenje, to je plus. To je svakako plus. Znači, stavim x jednako 2, i dobijem Pitagorinu trojku. Tako, prepoznam prosto da je 3, 4, 5 Pitagorina trojka. To bi trebalo već da... to bi trebalo već da... znate prosto da... odnosno da predostavite tu Pitagorinu trojku 3, 4, 5. 6, 8, 10, jel tako, to je jedna isto, znači prosto možete duplirate ovo, pa imate ono 5, 12, 13, znači to su neke Pitagorine trojke, poznate, šta još ima, recimo 5, 12, 13, kako mi ne pada sad nijedna brza na pamet. Dobro, svakako sve Pitagorine trojke su oblika m na kvadrat minus n na kvadrat, 2mn i m na kvadrat plus n na kvadrat. Sad izaberete neko m i n. Ajmo recimo stavimo 4 i 3, znači 4 na kvadrat minus 3 na kvadrat. To je 7, 16 plus 7, 23 i 4 puta 3, to je 12 puta 2, 24. 7, 20, čekaj, 16 plus 9, 25, znači
7.24.25. Eto, recimo, to je druga. Ok, znači prosto imate nekoliko tih Pitagorinih trojki, znači sve mogu da se zapišu u ovom obliku. M na kvadrat minus n na kvadrat, 2mn. I m na kvadrat plus n na kvadrat. Znači m i n su prirodni brojevi. Okay. Zapravo, tehnički mogu da budu 1,0. Znači, m i n su iz n,0 i vi sad pakujete, znači, rešenja, odnosno Pitagorine trojke. Zavisno se od vašeg izbora, dobit ćete razne Pitagorine trojke. Ja sam ovde izabrao da je m jednako 3 i n jednako... Znači, ovde sam izabrao m jednako 4 i n jednako 3. Ok? Dobro. E sad imate ove, na primjer, za neke druge izbore, m i n dobit ćete ove druge Pitagorine trojke, ali sve Pitagorine trojke mogu da se zapišu na ovaj način. Evo, na primjer, i ovo isto, 3, 4, 5, znači, ono isto produkt nekih Pitagorinih trojke. Recimo, m za m jednako 2, dobijete 2 na kvadrat minus 1 na kvadrat, dobijete zapravo m, ako m jednako 2 i n jednako 1, dobit ćete ovu Pitagorinu trojku. Dobro, ovde sad, ako pričamo o prirodnim modelima, ok, iz n. Taj sad, ajde, nije, nećemo previše da se zadržimo na ovoj temi, samo sam teo da malo napravim neku digresiju. Nije loše prosto da imate onako malo jače znanje, što da ne sad kad su se pojavile Pitagorine trojke, da pomenemo i ovu varijantu. E sad, da vidimo šta se dešava ovde. Dakle, mi znamo sad da je rešenje jedno x jednako 2. Okay? I to nije loše. Pazite, to nije loše da znate. Nije loše da znate da je jedno rešenje x jednako 2. Jer to može, to može da nam pomogne za kasnije. Pazite, ajmo da probamo. Ajmo da probamo da, znači to rešenje x jednako 2 neko da iskoristimo. E sad pazite, podelimo sve sa 5 na x. E sad, da li je to deljenje sa 5 na x, da li je to nešto što je ovako došlo, da kažem, iz vedra neba ili nešto što je planirano. Znači, da vidimo da li ovo deljenje sa 5 na x, znači da li je to, ono, dobili smo tako Boga signal, Bože, dobijamo znak, podeli sa 5 na x, tako je, bre, idemo, bre. E, ili prosto je to nešto što je ovako logično. Pa sad, znači oni su Pitagorina trojka, deljenje sa 5, to dobijamo jedno rešenje. Ja sad ne mogu prosto da se setim kako sam tad razmišljao, zato što znam rešenje. Ali ne mogu da se setim kako, da li sam, mislim da nisam ja isto došao, nego sam prosto video, kao što vi sad vidite da ja radim. Tako da prosto, ono, forica, ono, naučio sam je. E sad, da li imalo smisla nekog to raditi, pa pitanje, znači ovo su nekako, može nekako se posmatra, znate šta sam ja tad razmišljao, recimo, ovo su rastuće funkcije, pošto su eksponencijalne rastuće, zbir dve rastuće je rastuće, ova je rastuća i onda sam mislio kao seći će se u jednoj tački, ali to nije slučaj. Pazite, može da se desi da je funkcija ova rastuća, ali nekako ovo sporije raste, pa se desi ovako neko. Znači i ova raste, ali ova nekako je prestigne dva puta. E sad, to nije slučaj zato što je eksponencijalna funkcija, ali može to da se desi. I onda imate jedno rešenje samo. Ali to nije, nisam u pravu, recimo. Možete postaviti tako neko tvrđenje da niste stvarno u pravu. Jel, pazite, ovo, ja rekao sam, ovo je rastuća, okej. Okay. Ovo je isto rastuća, a one imaju dve tačke preseka.
Okej. Znači imam rastuće imam dve tačke preseka. Aha. A ja sam nešto tvrdio, išao sam kao po zonu, okej, ako mi ova raste i ova mi raste, aha, znači onda mislio sam da imam jedan presek, kao u smislu da će se desiti ovo. A morate provjeriti tako nešto kad tvrdite, da li to stvarno istina, znači probajte malo, meni to malo delo onako kao, da li je baš, i onda kad sam, da li je to baš tako, i onda kad sam se baš onako zamislio, skapirao sam, nije. Znači, prosto, morate malo da razmislite, znači da li je to vaše tvrđenje stvarno ispravno. I vidite sad. Vidite sad ovo, znači, meni ovdje je jedno rješenje 2. I pazite sad, šta je zgodno? Ovo ovdje su očigledno sinus i kosinus nekog ugla. Znači, pazite, ovo je kosinus, ovo je sinus. Kosinus i sinus. I kosinus na kvadrat, naravno plus sinus na kvadrat je jednak jedinici. E sad, ovo ovdje je opadajuća funkcija. Kako znam da je opadajuća? Zato što kad je a između 0 i 1, znači kad se osnova nalazi između 0 i 1 i to diže na x, znači ja imam ovakvu funkciju, ok? E sad, znači to nam je 3 kroz 5 pa na x, jel' tako? Znači to nam je opadajuća funkcija. Ne mogu se sjetiti šta sam rekao, ali ova je opadajuća, jel' tako? Znači 3 na 5, znači kad je osnova između 0 i 1, ovo je opadajuća funkcija. Super. E, a sinus, dobro, ne ovaj sinus, nego 4 petine na x, to je isto opadajuća funkcija. Jel' tako? Kako to znamo? Tako što je ovo između 0 i 1 i onda a na x kad je, x, kad je a između 0 i 1, znači kad je osnova između 0 i 1, onda ovo na x je opadajuća funkcija, jel' tako? Eksponencijalna funkcija, kada je osnova između 0 i 1, je opadajuća funkcija. Dobro. E sad vi kažete meni, ok, imamo jednu opadajuću funkciju, znači imamo f koja je opadajuća. Pazite sad, znači imamo f i ona opada. Imamo g. I ona opada. E, i pazite, znači imam dve opadajuće funkcije. Da li to znači da f plus g opada? Da li to znači da f plus g opada? Znači, f je opadajuća, g je opadajuća. Da li to znači da je f plus g opadajuća funkcija? Znači imamo f, imamo g i f plus g opada. E, to prosto možete jednostavno da pokažete. Znači, f od x1 je manje, to jest ne, veće od f od x2. Pretpostavljamo znači da je redosled ovako. Znači da je kad x1 manje od x2 i f od x1 je veći od f od x2. Znači što je ovaj levlji, to je on veći po vrednosti, jel' tako? E sad, to je znači za opadajuće funkcije, jel' tako važi? I sad imam također da je g od x1 veći od f, g od, izvinjam se, g od x2. Zato što je funkcija prosto, kada je x1 manje od x2, onda ovo što je levo, on je zapravo veći. Znači funkcija opada, jel' tako? Što smo levlje, to smo veći i onda je f od x1 veći od x, f od x2. E onda je g od x1. G od x1 je, opa, vidite kako, opa, pa ovo je znak krvenkala, pa isto ovo sam dobio, da sam se takmičio u internacionalnom turniru Kvidiću, bio sam predstavnik Gryffindora,
neka dire venkala, malo menjao sam kuće, tako je. I ovo su neki badge-ovi kada sam se borio protiv Voldemora, idemo bre. Tako je. Znači, imamo kada je x1 manje od x2, onda je f od x1, onda je f od x1 veće od f od x2. Znači, prosto, što sam ovde levlje, to ovaj veći, što sam ovde, znači, g, znači isto važi za g. Dobro, ajde onda da vidimo. Znači, f od x1 plus g od x1. F od x1 plus g od x1, to je veće od f od x2 plus g od x2. Znači, zbir ove dve je veći od zbira, znači, ove, jel' tako? Nejednakosti mogu da se sabiraju. I ako mogu da se sabiraju, to znači ove dve je veće od ove dve. Aha, znači f plus g. Šta je f plus g? To može neko da se pita. Znači, šta je f plus g od x1? To je prosto f od x1 plus g od x1. Tako. Prosto po definiciji. Znači, kako funkcija napada neki argument? Tako što jedna napadne, druga napadne i onda to saberemo. Znači, prosto ništa tu nije, tako je definisana funkcija, jel tako? I onda ovo f plus g, x vidimo za x1, za x2, aha, ovo je zapravo veće, aha, f plus g je opadajuća funkcija. E sad samo da, evo ga. Znači, mi smo ovo zapravo... mi smo ovo zapravo dokazali, jel' tako? Znači, meni je sad f plus g opadajuća funkcija, jel' tako? I, pazite kako izgleda opadajuća funkcija, ona izgleda ovako, jel'? I sad ja u nekom trenutku, znači kad je x jednako 2, ja dobijem rešenje da je ovo 1, jel' tako? Znači, ne mora da izgleda funkcija ovako opadajuća, prosto ne znamo mi sad koje je tog oblika, može nešto i ovako, nema veze, mada ovo je do duše zbir eksponencijalnih, ali nećemo u to da ulazimo uopšte. Prosto, ja pravu, y jednako 1, mogu da sečem samo u jednoj tački. I onda mi je rešenje x jednako 2. Tako. Ja prosto opadam, u jednom trenutku dostignem jedinicu, to je kad je x jednako 2, i onda nastavim da opadam, vrednosti, znači pre toga su veće, posle toga su manje, i prosto jedini način da prosto dostigne x, jedini način da se dostigne jedinica je kad je x jednako 2. U svim ostalim slučajima je zapravo ili funkcija veća ili je manja od jedinice. Tako da, prosto x jednako 2, to je rešenje. Znači, x jednako 2 je rešenje ovog zadatka i to je tačno jedno rešenje.